Doktore, mnogo mi je drago. Nismo se dugo videli i dugo se nismo ni čuli, ali sa pravom, jer smo imali nekako neke druge aktivnosti koje su vezane nekako malo za relaksaciju, malo za odmor, ako to tako može da se nazove. Jedan lekar nikada u stvari nije na odmoru, jel da? Pa skoro da je tako. Nema godišnjeg odmora, nema praznika. Možda ima fiktivno nešto, ali... Da, ali počeli ste lepo priču o ljubavi. Jesam, i vezano za ljubav, ako nemaš ljubav prema poslu, između ostalog, onda je to ozbiljan problem. Plašim se da svi naši problemi i nastaju usled nedostatka ljubavi. I one osnovne ljubavi prema voljenoj osobi, ljubavi prema deci, ljubavi prema porodici, prema državi, prema svom narodu, ali generalno i prema svom poslu. I samo ljudi koji vole ono što rade, mislim da mogu da budu uspešni. Je ljubav osnov svega. Jeste, ljubav osnov. Početak i kraj. Tačno, tako. Možemo sada da nastavimo tu priču u tom smislu. Ja bih i voleo da nastavimo tu. Evo o čemu se zapravo tu radi. Jeste, ljubav generiše sve na ovom kosmosu, i poznatom i nepoznatom. I paralelnom i neparalelnom. Ja mislim da to sve nekako, postoji taj neki... neka nit koja se zove ljubav, koja je to sve. Ne možeš da dokučiš. Samo oni najsrećniji, ako tako mogu da kažem, najpametniji, najmudriji, uspevaju ako je prepoznaju da je sačuvaju. Ako prepoznaju. Evo, ja se izvinjam, doktore, nastavit ćemo tu priču. Naravno ćete se vi uključiti. Izvolite. Dobar dan. Htela bih, ja sam Jelena, htela sam da pitam doktora da li postoji mogućnost da se običan građanin pregleda u bolnici Narodnog fronta i šta je potrebno od dokumenta. Tako da ne, pa mi jesmo bolnici za baš obične ljude. Mislim, mi ne pravimo razliku ni prema godištu, ni prema tome da li žena, a mi smo tercijalna ustanova, to je svima jasno. Znači, mi bi na nekoj skali trebali da dođemo na kraju, ali ne, retko smo na samom početku i mnoge žene, jer mi smo klinika koja radi 24 sata, ovo čemu pričamo, bez pauze, i kad su godišnji odmori, i kada je leto, i kada je nova godina, i kad su slave, i zima, i leto. Tako da smo mi otvoreni za sve, samo vaša dobra volja. Mi imamo ambulante koje su pre podne otvorene bukvalno za sve pacijente, a posle dva radimo kao dežurna služba. I 24 sata, 365 dana u godine. Jeste tu još uvek? Halo? Da li je naša gledateljka još uvek sa nama? Često me pacijentkinje i pitaju i traže osnovnu informaciju da li mogu. Znate, sve bolnice u ovoj zemlji, pričam sad o bolnicama, su otvorene za sve pacijente. Znam mi što nije tu, ja se izvinjam, doktore, zato što sam hteo da je pitam otkud je ta ideja da to na taj način pita i kojim povodom, jer mi ovdje imamo misiju... Vjerojatno loše iskustvo, evo ja ću sad odmah da kažem. Nemojte, jer ona prekinula vezu, dok se ne završi naša komunikacija, ja bih volio maksimalno da održamo kontakt dok se ne završi razgovor. Ja moram da kažem da je, prvo, to stalno potencijalno da je jako prijatno doći ovdje, da počinjemo i krećemo i neke teme načinjemo. Ja se nadam da ćemo ih i do kraja dovesti. Jedna od tema koju bih volio da načnemo, jer smo mnoge načeli i završili, ali jedna tema o kojoj bih volio da javno pričamo ovakvu skafu, da uz podršku naših gledateljki posebno, je ta reforma u zdravstvu. Baš upravo recimo zbog ovakvih stvari. Mnoge, znate, ona poznata floskula bolestan, zdrav čovjek ima milion želja, bolestan samo da bude zdrav. Ali kad je čovjek bolestan, pa usput ima problem tih tehničkih, što bi se reklo, stvari, da li i gde da se javi, da li će biti primljen ili ne. Znate, to su najvažnija pitanja. Neretko ćemo doći u situaciju jednu paradoksalnu da pre svega ne znamo gde vodimo pacijenta,
ako je, ne znam, ima ginekološki problem, pa normalno da će doći na ginekološku kliniku. Ali ta trijaža bi pre svega trebala da bude, mislim, bolje organizovana upravo zbog toga što mnoge pacijentkinje mogu svoj problem da reše u onim primarnim domovima zdravlja. Znači ti manji, ne mogu kažem, znate, u zdravstvu ne postoje mali i veliki problemi, ali one zdravstvene tegobe koje zahtevaju savet i na kraju observaciju jednog ginekologa koji su inače vrsni u tim domovima zdravlja, prosto nema potrebe da dođe na kliniku. I plašim se da u toj nekoj tehničkoj organizaciji mi možda smo napravili neke pogrešne korake. Ali to moguće ispraviti. Pa onda žene i kada treba i kada ne treba dođe. Ali u svakom slučaju je mnogo bolje da dođe nego da ne dođe. Imamo nekog pored telefona. Izvolite. Izvolite, slušamo vas. Gospodine Nešo, htela sam da pozdravim vas i doktora. Hvala. Svaka čast ginekologiji i Narodni front. Sve je tačno u minut kad zakažete, 5-10 minuta gore-dole. Precizni, ljubazni, tačni. Nemam reči. Za sve je dostupno. Ja sam bila par puta, baš sam bila impresionirana njihovim radom. Pre toga, želela sam da pozdravim i doktore gradske bolnice, doktora Sašu Petrnovića, urologa. Doktora Vavića, to su vrhunski stručnjaci, ljudi, koliko oni imaju razumevanja za nas bolest. To je retkost. Jako većina građana kuka na lekare. Ja mislim da to nije tačno, da više od pola ljudi smišljaju priče. Znate, eto toliko. Hvala vam puno, dobro. Hvala vam. Da li sad mogu da vas pitam još nešto? Jeste tu još uvek? Halo? Da, izvolite, slušam. Da li nas podržavate u ovoj akciji koju doktor ovde kod nas zajedno sa svima nama pokušava da nekako završi? Da li uopšte ima kraja takvoj jednoj priči? Da li ste i kada ste vi posljednji put bili... Pre 20 dana imam nalaze, mogu da vam dostavim, pre 20 dana... To nam treba, gospođo. Hvala vam na toj informaciji. Tako da vam je. Mislim da je posebno drago i mislim da ništa lepše ne može jedan doktor da sebi priušti nego reči zahvalnosti koje je dobio od pacijenata. Sigurno da ima i žena koje možda i ne dele ovako mišljenje, ali čini mi se da po tom ustrojstvu pokušavamo da budemo sve ono što je pacijentka, što je gospođa rekla, da budemo pre svega precizni i ljubazni. To je ono što je najmanje, što možemo mi da damo. Nadam se uz jednu pravilnu medicinsku brigu i negu. Ali ono što je poseban problem sa čime se mi redovno srećemo, evo ja sam sad listao neke naslove, da, znate, postoje recimo akcije i to je divno, klime za porodilišta. Mislim da na osnovu tih stvari mi možemo da zaključimo da nama fali jedno sistemsko rešenje. Ja nigde nisam vidio do sada naslov klime za banke. Klime za osiguravajuće društvo. I onda se ponekad pita da li je moguće da, evo, 21. vek, mi pričamo o nekim tako velikim dostignućima. Evo, za jednu informaciju, juče je urađena, recimo, u bolnici kardiovaskularne bolesti, jedna posebna intervencija koja se, kako sam i čuo svojih kolega, treći put u svetu radila. Ja mislite, vi sad imate paradoks, na jednom institutu se radi jedna intervencija koja se treći put u ovom svetu, pa jeste, kada se dnevno rešava 100.000 operacija. Ovo je treći put da je u svetu, a posebno u ovom delu Evrope urađena ta intervencija i to vrlo uspešno. A mi pričamo o tome, onda pogledate novine gde se razne humanitarne organizacije kojima se ja i ovim prilikom zahvaljujem, razne dobrotvori, razne velike firme nude i daju pomoć, ali pomoć, zamislite, za klime. I onda, znate, doćete u situaciju da li smo mi stvarno toliko nisko bili pali u tom zdravstvu da moramo da krećemo od klima i od hodnika. Jedan poseban slučaj, evo, svako dan će biti, nadam se da neće, ali se život tako nekako i namisli, je korisnih usluga urgentnog centra.
Ja to recimo ne mogu da shvatim kao lekar. To je najvažnija ustanova u ovoj državi. I ona je bukvalno jedan preuređeni hodnik. Podrum. Podrum. Znate, skoro sam ja bio, sticam neke životne okolnosti tamo, ne kao lekar, ne kao pacijent, ali kao pratioc. Sam doživo da pogledam one pratioce, ne pacijente za koje tvrdim da dobiju najbolju medicinsku školu, ali zamite, i oni pratioci su često sestre, majke, supruge, koje na plus 45 otvori sve moguće prozore, da se napravi kako tako promaja, kolica koja su već stara po 25-30 godina, sala za observaciju koja nema ni čačav, valjani kako treba, da ne pričamo o klimi, da ne pričamo o sekcijama za cveće, da ne pričamo o slikama. Znate, ja sam mislio i razmišljao tog dana da je najmanje što može ova država pacijentu koji je u teškom, ponekad urgentnom stanju, da omogući da onaj pratioc koji ga dovede kolicima dođe do urgentnog centra i da je od tog trenutka oni preuzimaju. Da on samo može da sedi u jednoj čekonici, da će biti tiha, da se opusti, da će možda neko da mu donese ovakvu kafu kao meni i da sačeka rezultate i izveštaj o svog pacijenta. To je najmanje što mi možemo uraditi. I ne može niko da me ubedi da to ne može da se uradi za manje od mjesec dana. Može da se uradi, doktore, može. Da me niko ne shvati pogrešno, daleko od toga. Putevi su nam iza svega užasni, treba ih napraviti. Tuneli, hoteli, sve tu u redu, ali ljudi, osnovna stvar za jedno društvo je to u kakvom su na stanju bolnice i u kakvom se stanju nalaze naše pacijente. Ajte sada vi, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ne bih htjela da se predstavim zato što iz nekih razloga. Ona gospođa što se malo prijavila, ja mislim da ona nije smela da kaže, zato što priča se da je bolnica više privatizovana nego država. A za koju bolnicu pričate, gospođo? Za Narodni fond. Pa ja vam odgovorim, evo sad tvrdim da nije. Ali priča se već dugo. Kako, kako? Da je privatizovana? Pola. Pola da je privatizovana. Ajde samo, kako znate, samo trenutak, kako znate, imate li neki dokument? Pa nešto tako, priča se. Pa nemojte po pričama, gospođa, ja ću sada vam kažem da sam ja kupio bolnicu Narodni front. To je jedno, drugo. Pa čujete da sam kupio ja bolnicu Narodni front? Ja sam vlasnik bolnice Narodni front, juče sam je kupio za 56.000 evra. Eto vam priča. Ja vraćam. Pa nemojte tako, draga gospođo, to su tako rekla, kazala. Evo, ja ću da pustim sad ovu informaciju. Sutra će neko kaže, čuo sam na televiziji, Neša Pavlović je vlasnik Narodnog fronta. Ajte, recite mi gde ste to čuli. Od pre par godina imam neko loše iskustvo odavno. Odlično, kažite nam kako, direktno, slobodno. Nemojte se predstaviti, ali kažite nam. I ćerka isto. Došlo je do umiranja, skidala je polipe. Došlo je do umiranja, on je... Tačno, jedva je na nogama išla. Oni su čekali neku granicu, te krvne slike, šta ja znam, baš je došlo. Malo je da umiranje, da bi joj uradili tu kiretažu. A kažite mi, kako je vaša čerka trenutno? Sad je dobro. Dobro, evo sad ću da vam kažem. Kad je otišla na kontrolu, doktor kaže, odakle vi kod mene? A taj isti doktor na kontrolu. Ja se izvinjam, stvarno je, mi smo na mukama pa nekad i stresemo bez na vas. Slobodno, gospođe, zato i dolazim ovdje da čujem i to što vi kažete uslovno loše o mojim kolegama. Ja hoću da znam to, hoću, ali slobodno mi kažete ime i prezime. Ne morate vi vaše, ne insistiram. Ne bi zbog komšiluka, evo ih svi onda dođu i bla, bla, bla. E, pravo da vam kažem. Ma ne vaše ime. Kažite mi samo ime te doktorke, verujte mi, sad kad se vratim na kliniku, provjerit ću odmah to. A recite mi, da li mogu da zakažem kod doktora lično za sebe, pošto sam žena u godinu? Ma možete, gospođo, kad god hoćete, ali evo sad ću samo da ne ispadne da branim svoje kolege, to mi je najmanje bitno i najmanje potrebno i njima i meni. Kao tercijalno ustavo, ono o čemu sam ja rekao, kao da sam znao da ćete otprilike da se javite, znate, kada imate skoro 7.000 porođaja u ovoj zemlji, ali usput da vam još nešto kažem, gospođo, svi porođaji koji loše krenu na teritoriji Srbije, a Srbija se, nažalost, svela na 2,5 sata vožnje, 3,
se upućuju na Narodni front i na Višegradsku, da ne grešimo dušu i na Višegradsku. Znači, mi smo dve tercijalne ustanove, zadnje ustanove. Ja to često pričam mlađim kolegama koji rade po Srbiji. Znate koja je odgovornost kad vi nemate instancu iznad vas? Kod vas se dovede žena koja je negde u Srbiji započet porođaj i uglavnom nama gravitiraju žene, ne fiziološke trudnoće, ima i takve, naravno, mnogo više, ali nama uglavnom i gravitiraju te patološke ili uslovno patološke, znači oterećene trudnoće, koje su čak i porođaji započeti negde u unutrašnjosti, gde su došlo do komplikacija. Verujte mi, po objemu posla, po broju pacijenata, mi smo jedna od najvećih klinika u Evropi. To odgovorno tvrdim. Drugo, dešavaju se i ovakvi propusti. Ali evo, koliko sam uspio da razumem iz vaše priče, bili u pitanju i polip i ekspirativna kiretaža. To je diagnostičko-terapeutska metoda. Meni je žao što se i takve, ne mogu kažem, manje intervencije ne rade, recimo, po bolnicama, pa čak i po domovima zdravlja. Upravo zbog toga, jer bi nas rasteretili kao jednu veliku ustanovu gde su ogroman broj porođaja, ogroman broj velikih, složenih hirurških operacija intervencija, uslovno ovako malih intervencija. Mi imamo čak i dnevnu bolnicu koja je jako uspešna, gde preko, da vam ne kažem, 20.000 pacijenata je prošlo. Zamislite broj od 20.000 pacijenata godišnje, od toga 5.000 većih i 5.000 manjih ovih intervencija. I siguran sam da u toj organizaciji posla uvek može da bude bolje. Ali ono što je važno, vi ste na neki način rekli, čekali su da iskrvari da bi se uradile intervencije. Znate, uraditi jednu ekspirativnu kiretažu ili skidanje polipa nije intervencija koja se bukvalno sa ulice radi. Znači, žena mora da ima urađene analize, mora da bude adekvatno internistička obrađena, anestezijološka obrađena. To je ipak jedna intervencija. Znate, vi ulazite jednim instrumentom u uterus, u matericu i mogućnost infekcije je jako velika, mogućnost povrede te materice. Znači, to su intervencije koje uslovno možemo da kažemo da su manje, ali su vrlo složene po svom izvođenju. Tako da, verujte mi, odgovorno tvrdim, ni jedna doktorka, kako god da se zvala, kako vi kažete, nije čekala da vaša ćerka iskrvari, nego je verovatno u toj proceduri dobijanja tih svih rezultata. Znate, ponekad smo i mi, ginekolozi, hirurzi, akušeri, nemoćni, jer kada pacijentke nisu urgentne, mi ne možemo ženu da stavimo na stoa da pre toga pacijentka ne bude obrađena od stanja interniste, kardiologa, anestezijologa. Znate, u tom nekom organizaciji posla ja mislim da uvek može bolje i brže, međutim, dešavaju se i ovakve stvari, pa se malo i pričeka, ali kažem, ako vam je ćerka sada dobro, to sigurno znači da ona tada nije bila vitalno ugrožena, mada ja pretpostavljam, znate, svaka majka i svaka draga osoba nama kada vidi krvarenje, to uvek kažem mlađim kolegama, to je najdramatičnija stvar u medicini. Znate, kada vidite da neko krvari, ne polazite od toga da li je to malo ili puno, da li je to bezopasno, nego vam je to dramatično, deluje onako haotično i vi samo želite da se što pre to završi. Međutim, postoji jedna medicinska procedura koja se izvodi i verujte mi, vaša ćerka nijednog trenutka nije bila ugrožena. Tako je, jeste tu još uvek? Jesam. Htela sam samo da vam kažem da su oni nju 2 meseca pripremali za tu kiretažu. Eto vidite. A gde, u domu zdravlja ili baš u Narodnog fronta? Pa vezano, dom zdravlja, Eto, sve vas razumem i verujte me, sve vas podržavam i razumem. Ali upravo ono o čemu ja i Neša pričam, o toj organizaciji, ne može pacijentkinja 2 meseca da putuje iz doma zdravlja do Narodnog fronta ili do Višegradske, sasvim sve jedno. Zato što te analize mogu da se bukvalno urede od 2 do 3 dana. Pod uslovom da je žena anamnestički nije opterećena, znači da nema visok pritisak, šećer, da nema kardioloških problema. Ali analize, krvi, brisevi, sve to može u 2 do 3, 5 dana. Na kraju u 7 dana. I postoji ideja da se te intervencije i manje rade u mnogo manjim sredinama, u smislu baš zbog te preopterećenosti. Znate, kad imate bolnicu koja na sve velike porođaje i na sve velike intervencije i operacije ima potrebu da uradi još 20.000 nečije. Pa evo, krenite od toga da treba brojiti 2 do 20.000, pa će biti mnogo. Znači, nemoguće je da su igre veliki brojki. To je moguće da se pogreši sigurno. Samo da se zahvalimo vama, da oslobodimo liniju. Ali u svakom slučaju mnogo. Da oslobodimo liniju za neke... I da mi kažete kako se zvala ta doktorka. Hvala puno. Idemo sada na izvestaj o vremenu i lastu da bismo stigli da i naše drage prijatelje, takozvane prijatelje emisije, to se inače zove i sponzori, ali mi ih tako baš ne zovemo, zato što su nam zaista pravi prijatelji. Da pogledamo izvještaj o vremenu.
Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. I tokom današnjeg dana u Srbiji će se smenjivati sunčani i oblačni intervali. Tokom dana biće i uslova za slabu i kratkotrajnu kišu, uglavnom u centralnim delovima Srbije. Na severozapadu se tokom većeg dela očekuje pretežno sunčano. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, povremeno i pojačan. Najviša temperatura od 23 do 29 stepeni. U Beogradu danas smenjivanje sunčanih i oblačnih intervala. Sredinom dana biće veoma malih uslova za kratkotrajnu i slabu kišu. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Najviša temperatura 27 stepeni. Povoljna biometeorološka situacija pogodovaće svim hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Meteoropate mogu osetiti probleme sa snom i blagu glavobolju. Doktore, nastavljamo priču o ljubavi. Ljubav kao generator svega. To smo već rekli, to svi znate. Čuvajte je, ako je, slučajno budete. Dobitak na sedmici na loto ne znači ništa, a dobitak prave ljubavi je sve. Verujte mi, to je onda sve. Imamo Lastu da čujemo vas. Izvolite. Poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za radni dan sredu 20. juna i ukupno je angažovano 479 autobusa kojima se obavlja 4775 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni, i sve funkcioniše u jednom uobičajenom ritmu prema informacijama koje dobijemo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste. Hoću reći, do sada su polazci obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja i nadamo se da će tako biti do kraja radnog dana i da će ovaj planiran red vožnje biti ostvaren u potpunosti, a nema razloga tako ne bude, s obzirom da ima dovoljno voznih jedinica za obavljanje svih tih linija, a svi putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su, da kažem, idealni, povoljni i saobraćaj se nesmetano odvija. U međunarodnom saobraćaju također nema većih zadržavanja na graničnim prelazima, mada je primetan je veći intenzitet saobraćaja s obzirom da je sezona godišnjih odmora. U prilog tome, autobus iz Švajcarske, Ciriha i St. Galena, posada je najavila dolazak oko 12.30, a put većih evropskih gradova danas imamo uobičajene polaske za Pariz u 10.45, autobus je već krenuo, zatim za Amsterdam u 10.30 linija za Belgiju i Holandiju, zatim Milano u 13, Lyon u 13, Bratislava, Prag u 17 časova, Beograd, Maribor, grad Strinicu u 21 i tako dalje, i naravno uobičajeni polasci sezonski u punom broju za Crnogorsko i Hrvatsko primorje. I sve informacije vezano za sve te polaske, dolaske, cene i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored svih telefona, lastnih autobuskih stanica, naravno, koji se mogu koristiti, dispečerske službi i svih ostalih, najjednostavnije, najbrže, a putu usputi i besplatno, tokom svih 24 časa putem telefona 0800 334 334, mogu se dobiti sve informacije, naravno, ili uputiti na druge službe gdje se mogu dobiti potrebni podaci. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili tek kreću želimo srećan put i udobnu vožnju. Vozačima naravno uvijek jedan oprez, veće rastojanje i manje brzine, što nikad nije na odmet. Vama i vašim gledalacima vaše televizije lepi prijatan dan i još jednom srdačan pozdrav iz informativno upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Mi se zahvaljujemo od srca, još samo da apelujemo u ovom trenutku uvijek, doktore, ovo je moj apel koji ne zna koliko može da urodi plodom, ali evo jutros, odnosno od juče, ide ta informacija da je došlo do jedne žestoke saobraćajne nesreće tamo negde u Istriji. Strašno. Kada je cela jedna naša porodica nastradala, zato što je jedan drugi vozač u nekoj Škodi Superb skrenuo na suprotnu stranu i pobio ih onako. Kaže da su vatrogasci sekli to satima da bi ih vadili odatle. Vozač tog automobila srpske tablice je poginuo na licu mesta, a deca su u teškom stanju prevezena u bolnicu. Taj drugi vozač nije poginuo, taj koji je izazvao sve to. Molim vas, ovako vas molim, preklinjam, koliko god da apelujemo na te redovne odlaske kod lekara, bilo da ste muškarac ili žena, također vas molimo, vežite taj pojas, zna se to se zbog čega se to radi. Mnogo koncentracije treba, ja sam se skoro vraćao nešto sa Zlatibora i verujte mi, Ibarskom magistralom. Ibarska. Ne nazivaju ono magistralom smrti. Toliko vam treba koncentracije, pažnje. Ponekad pomislim da jedan delić sekunde vaše nepažnje stvarno može da vas košta smrti. I eto, sad da pohvalimo i te puteve što se prave i koridore, da ne bude da samo kukamo,
trebaju nam bolji putevi, ali upravo i zbog te bezbednosti. Mada i tada treba posebno odgovornosti. I ovo što se desilo isto je to na autoputu, na Y, njihov poznati krak. Znači, strašno je bitno da bude čovjek koncentran, odmoren i da shvati da tih 5-10 minuta koji bi možda dobio nešto ne znači. Pa kaže ona pametna, ono narod kad smisli, baš ga smisli bolje, 30 minuta kasnije nego 30 godina ranije. Dajte o tome razmišljate, ljudi. Nemojte se ljutiti što ja ponekad ovako olovkom po stolu i slično nešto pljeskam rukama, neko mi je rekao šta si tamo razmahao. Nemojte mi zameriti zbog toga, jednostavno reagujem kao čovjek koji ima porodicu i znamo koliko i kroz šta sve prolazimo kad krenemo bilo gde na put, odavde do Obrenovca. Ajte sada vi, dobar dan, izvolite, tema je ljubav. Dobro, poštovanje. Od slušalac, mada ne bi trebalo da se uključim, pošto se i tema ženska, ako se ne varam. Nije tačno. Univerzalna tema. Evo, što se tiče klinike, Nada i Frot, moja mama je pred 10 i više godina, krajem prošlog veka, išla je, ne mogu ja da verujem sad kad pričam sa njom, da VMA kao ustanova nema ginekologiju. Pa dobila uput za čišćenje i baš ste mi samo malo komentarisali kako je prošlo to, to je bio relativno dug period. I išli na čišćenje i gledalo se je, bukvalno kao da je neki predsjednik, kao da je carice, tako gledalo se, bili su stvarno ljubazni u Narodni front. Mislim, ja nisam mogu da verujem da od VMA, jeste da se dobio uput, a ono veliko VMA, stacionalno VMA koje je staro 20 godina skoro, da nema ginekologiju. Dobro, hvala vam, mislim, ja sam shvatio ovo... Kao kompliment. Da, kompliment. A što tiče klime, kao što je doktor pričao, ja sam baš prošle godine išao da operišem bruh, ovde KBC, Beženska kosa. Ono je, nema, kakve klima, nema nikakve klime. One zavise spuštene, stare. Ja sam u toku dana menjao najmanje 5 majica u toku leta. Bio je tamo jedan doktor, direktor koji se zvao Milinić. I za vreme tog doktora Nikole Milinića to je krenulo da radi punom parom i kako treba, ali to je nekome tada nešto smetilo, neka dve stalice i jedan plakar. Da. Pa su naši načine da ga sklone. Potpuno druga priča, bio je doktor Milinić ovdje. Moj školski drug. Jedno se kaže, to vam je drugo vreme, alternativno vreme. Pa vidite, samo da nekako absolviramo ovu temu. Mi se ovdje borimo za pravu stvar. Pričamo o ljubavi ili na malo drugačiji način. I sada bih volio da nastavimo priču ne o doktoru Miliniću ili doktoru Vanji Miloševiću. Nebitno je. Bitno je da se vratimo priči o ljubavi. Ali sad gledajte ovu kategoriju o kojoj ćemo pričati. Da li vi, majke, volite svoju decu? Da, to pitanje postavljam. Svi majkama, bez obzira na koliko godine imate, bez obzira koliko vaša deca godine imaju. Ali se posebno obraćamo majkama koje imaju malo decu, predškolski uzrast. Da li ih volite? Da, vi ćete reći da, volim ih. Što je sigurno tako. A da li ste odgovorni? Hajde da pogledamo broj 6. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama. A sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna. Obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Ovakvi prilozi bukvalno ostavljaju bez daha. Meni je ovo ganulo toliko da sam se zatresao. U trenutku kad moja mama je bila... Možete da ih i dnevno 50 puta gledati. Ja mislim da će svaki put isti osjećaj da izazovu, zato što posla ovog nema skoro da nikakvog komentara. I upravo zbog toga apelujemo na te naše majke, tih silnih, lepih, devojčice, dečaka, da budu odgovorne i da tu ljubav ne shvataju jednosmjerno. Ta ljubav je dvosmjerna uvek, ali je mnogo važnije da one brinu o svome zdravlju, ne samo zbog sebe, jer imaju tu obavezu više, nego i zbog tog potomstva koje ostavljaju. Zamislite da je ta majka možda, ne možda, nego je sigurno trebala da bude živa. Nije živa zato što nije išla na redovne kontrole. Taj rak grlića je pobediv. Znači,
pogrešna je predstava naših žena da to neće njih da zahvati, da to neće njima da se desi. Da i ako se desi, da je to beznadešno. Rak grlića je pobediva stvar. Ako se otkrije u ranoj fazi, postoje puno stvari koje nam ukazuju da postoji neka sumnja. Sumnju otklanjamo posebnim dijagnostičkim metodama i postupcima, ali izlečenje je 99,9% kod raka koji se otkrije na samom početku. Zato apelujemo po milioniti put, ako treba svaki dan, žene, uzmite se u pamet. Niste samo vi sebi dovoljni, vi ste potrebni tom malom detetu. To je vrsti ljubavi priča. E, to je ta ljubav. I to je odgovornost. To je i ljubav i odgovornost, posebno. Jer, znate, nije ljubav samo voleti neko, nego žrtvovati se i učiniti nešto za to dete. To dete nije dužno da se samo probije kroz život, da samo raste bez majke. Ja mogu da zamislim kako je to životna tragedija. A sve zato što mislim da i ova naša priča ima tu jednu toplu pozadinu da animiramo, da odlazak kod ginekologa pre svega ne treba da bude skopan sa ovakvim problemima o kojima se javljaju ili ne javljaju pacijenti. Ja sam siguran i uvek sam na njihovoj strani da sigurno ima mnogo prostora da se taj kvalitet usluge poboljša, da ti tehnički preduslovi da bi se stiglo na taj 100 moraju da se iz osnova promene. Evo, moja i tvoja nešto misija je da taj pokušaj tog zdravstvenog sistema reformišem u smislu da on bude prilagodljiv svakoj ženi, svakom pacijentu, svakom bolesnom čoveku, da odlazak, a svakom od nas to može da se desi, odlazak do urgentnog centra ne bude trauma i za pacijenta i za njegovog pratioca. Jer znate, ponekad su to uglavnom stvari koje su lako izlečive, ali ceo taj postupak i priča koja se onda desi vama ostavi jedno traumatično iskustvo. Znate, vi sedite u nekoj čekovnici gde vas niko ne obaveštava šta se dešava u vašem najvoljenijem. Neretko ste vi taj koji prebacuje sa odelenja na odelenje. Znate, ja sam svedok da vidim da pacijente vuku pratioci od rengena do skenera, od skenera do magneta. Znate, ta organizacija posla mora da se iz osnova promeni. Jer ćemo, kažem, svi biti jednog trenutka ili na način da budemo pacijenti ili pratioci. Ali ne postoji čovek kome nije trebala medicinska usluga i medicinska nega i briga u ovom životu. Znači, dajte da se uzmemo svi u pamet, da shvatimo da je to najvažnija stvar. I to je najbitnija stvar u ovom trenutku. Znate, sve je lepo u životu. Lako je Norvežanima da pričaju da li hoće da cena nafte bude ovako ili onako, da li će Englezi da izlaze iz Evrope ili ne. To su sad periferne stvari. Hajde mi da se bavimo onim od čega život zavisi. Od to da kada mi je otac bolestan, da odlazak u urgentni centar, u bolnicu Sveti Sava ili na VMA ne bude trauma. To svakom od nas može da se desi, da ga sačeka ljubazno medicinsko osoblje, tehničke i medicinske sestre, da će ga preuzeti u kolicima kako dolikuje, da to bude na nivou dostojanstveno. Znate, i u bolu treba biti dostojanstveno. Da ćete vi čekati u nekoj normalnoj čekaonici, da ćete dobiti informaciju blagovremeno, šta se sa vašim najmilijim dešava, kakve su procedure u perspektivi, šta se sve očekuje, da imate mogućnost da kontaktirate lično doktora, da ulazak na odelenje ili na kliniku ne bude ravan podvigu. Ja sam ponekad, znate, vrlo besan i na sebe i na svoje kolege. Ja ne mislim da je pametno ući i da treba i da se dozvoli da neko s ulice može da uđe na odelenje gde leže male bebe. Ali mora da postoji prostorija u staklu kakve smo svi mi videli u svetu. Gde će ležati vaša žena, majka, sestra, nebitno, sa korpom cveća, da ćete vi preko stakla da je vidite, da vidite u kakvom je stanje. Jer znate, slika ponekad menja 1000 informacija, ne može da zameni nijedna informacija ono kako vi vidite. Da će ljubazno osoblje da vam se osmakne kada bude ta majka ili ta žena ili ta sestra u stanju da vas primi, da ćete vi ući u sobu za posete, da će biti televizor, da će biti klima. Znate, ja se često
ovako osvrćem na te banke, ali neprirodno mi je, nenormalno mi je da te banke liče kako treba da liče, a da na bolnice liče na ovo na šta liče. Hajde apelujemo kod tih banaka, hajde napravite neki fond, međubankarski dogovor, ugovor. Kad već znate da imate onaj kreditni biro, pa ne daj Bože, ako ste bili 5 dinara dužni, oni vas odmah uvedu u taj sistem i kažnjavaju sve banke. Ma znate šta, ja mislim da će se svako složiti sa mnom. Dva dana ili jedan dan da ne zakazite, zvaće vas iz banke. A pokušajte da uđete u bilo koju ekspozituru, da podignete vaš novac. To je čekanje, to je zakazivanje, to je žuta traka. I znate, nekad budem besan na svoj narod. Ne bune se. Kada moraju banku po svoj novac, jer znate, vama je vaš deponovan novac tamo. I onda doživljavate da mjesec dana radite za neki vaš novac i onda da vam zakažu kad možete doći da ga podignete i kad ga podignete čekati za žute linije. A odlazak lekara koji međutim možda bude u sali, verujte mi, nemam nameru da branim svoje lekare, koji možda spašava nečiji život, koji rešava život u sudbinu nečiju, i ako ga ne sačekate, ako se ne pojavi za 5 minuta, vi ste u stanju da pišete peticije, da podižete naslove novina, da pravite afere da ih nema. Znate, mislim da treba tu malo i samo kritični da budemo. Koliko neke stvari koje su nepojmljivi, koje su za mene periferne, koliko smo njih stavili na pijedestal i koliko su nam bitne, a tamo gde je život, tamo olako prelazimo. Evo olako, čovjek se javio i rekao da je ležao pre 5-6 godina na Bežanjskoj kosti, da od klime nije bilo K. Nemojte da me ubedite da ova država ne sme da se zasniva na tome da klime poklanja neko fondacija. Bez obzira smo im duboko zahvalni. Svakoj toj fondaciji, svakom tom dobro, pričali smo puno puta o njima. Ali zar ovoj državi treba da neko poklanje klime porodilištima ili bolnicima? I to nas sama treba da uradi. Šta je važnije od toga? A ja bih volio da vidim nekog kome otac ili majka ili sestra leži recimo na nekoj Bežanijskoj kosi negde u Svetog Savi i da vidi da na 45 stepene su svi otvoreni prozori i čaševi koji su mokri. Neko želi, doktore, da se uključi u ovu priču, da čujemo odakle zovete. Dobar dan. Dobar dan. Branislava kraj telefona. Ja pratim vašu emisiju i želim da pozdravim vaše gosta, izuzetnog gospodina, iznad svega stručnjaka. Impresionirana sam njegovim govorom i molim vas, ja bih volela da bude više kolega koji će ga podržavati. Zašto ovo kažem? Ja sam prošla sve kao pratioc i pokojne majke i supruga. Potpuno razumem težinu zdravstvenih radnika koje nose na svojim plećima uz vrlo mala primanja koje oni dobijaju. Tako je. Smatram da treba osoblje koje je kompetentno i stručno edukovano da uzme stvar u zaštitu određenih organizatorskih sposobnosti. Ne može se lekar baviti da li je sestra nešto uradila ili ne, jer mora biti skoncentrisan na vrlo ključne i teške stvari koje dolaze na terenu sa kojima se oni susreću, kao što je doktor malo pre govorio. Ja sam se javila iz jednog vrlo meni teškog trenutka. Pre 13 godina sam izgubila majku. Nakon 6 godina od njene dijagnoze, koja se završila tragično, jer je bio kancer mekih tkiva i bubrega odstranjenog, gospođa jedna koja se javila je pomenula doktora Vavića, koji inače bio njen lekar. Ležala je 3 meseca na urgentnom centru. Vrlo dobro znam šta znači sređivati odelenje hirurgije 2, znači šta znači unošenje klima, rad bez klima, da nema dovoljno osoblja da je vodi na snimanje u druge zgrade i nakon 6 godina od smrti ja dobijam poziv da vodim majku na kontrolu, iako se zna koja je dijagnoza. Zato pozdravljam doktora Miloševića, čoveka koji je iz naroda, koji je pravi lekar, stručnjak u svom poslu, koji razume težinu trenutka u bilo kom periodu i u bilo kojoj klinici. Pa zamislite, kad je ovako stanje u Beogradu, šta je onda unutrašnjosti? Ja sam se odvažila da napišem, i izašla mi je u susret redakcija lista Borba, na naslovnoj strani sam to objavila, znači dobila poziv na kontrolu 6 godina posle smrti. Za mene je to katastrofalno.
zato što preživljavam ponovo tragediju koju sam iznela, sa kojom sam se izborila, u kojoj sam se lavovski borila, iako ne može da se vidi izlazak iz toga, i sve to prihvatite, da nadživite sve to i onda dobijate zbog nekog nepismenog koji ima platu i sedi negde i degradira zdravlje. Molim, samo ću ovo reći. Moja majka je imala priliku da je spasi život anestezijolog. Doktor zna šta znači anestezijolog. Znači, ako ona kaže kao pacijent koja leži nepokretna nakon operacije teške bubrega, vađenja bubrega, kaže ovakvih 10 zdrava nacija, podržimo doktora Miloševića, jedan dinar od bilo kojih davanja koja se traže od nas su spas za naše zdravstvo. Hvala i tim stručnjaka koji će da vodi organizaciju sistemski kako je doktor istakao. Puno vam hvala i hvala što dovodite čoveka broj 1. Ovakav doktor treba da bude ministar zdravlja, a ne neko ko nema uopšte kontakta sa pacijentima. I sa ljudima. Ja ću da vam se zahvalim, doktor je skroman, ja ću da vam reći potpuno ste u pravu. Potpuno ste u pravu. Hvala vam na to. Mi nemamo povratnu informaciju. Nama se plasira na dnevnicima, u novinama, šta je radio ministar. Ma potpuno ste u pravu. Razumete, uopšte je nebitno šta je ministar uradio. Dajmo, delajmo na delima gde ljudima treba pomoć. Mnogo toga fali u zdravstvu, a zdravstvo je najvažnije. Bez popuštanja, bez dilovanja, bez nagađa. Hvala vam, draga gospođo. Ja sada želim da čujem i komentar našeg dragog doktora Vanje Miloševića, posle toga ćemo brzo da pogledamo izveštaj Automoto Saveza. Doktore, pre svega ne možemo da ostanemo nemi na ovaj komentar. Pa da vam kažem nešto, ovakvi komentari prvo zaslužuju ozbiljno razmišljanje kod svih nas, da se još jednom svi preispitamo sa koliko ljubavi, koliko te empatije koja se izgubila, koja nema više. Znate, ljubav, počeli ste i mi ću da je završimo. Ljubav prema najbližima podrazumeva i to da kada njima nije dobro, a često su to naši najbliži, da učinimo sve što je u našoj moći, da im pomognemo, da ih zbrinemo i da nam i savest bude mirna da smo učinili sve. Plašim se da većini ljudi, ovo gospođa je podelila mišljenje sa mnom, a ja se nadam da to većina ljudi razume kada čovek uđe u neke godine, nekako se, čini mi se, podrazumeva da bi trebalo i treba da je bolestan. Ne treba da bude bolestan. Iako treba, ima milion stvari koje nam stoje na raspolaganju da tu bolest ili otklonimo ili uzroke te bolesti ublažimo. Ponekad je samo dovoljno lepa reč, lep gest. Ponekad je dovoljna da vi imate jednu, ja kažem, negu i brigu koja je primerena datom pacijentu. Kako je divno, gospođa primetila. Zamislite kad se mi žalimo na bolnice koje su u sred Beograda. Da. Vi znate koliko ljubav imam prema bolnici Sveti Sava. Da sam negde javno izjavio da sestrama koje rade tamo treba dati blanko ček svaki. To danas tvrdim još i više. Ali verujte mi, tamo postoje dve medicinske sestre na jedno celo odeljenje sa 30 najtežih pacijenata. Bez klime, bez uslova. Te sestre od zamene pampers pelena do aplikovanja teških fizioloških rastvora su iste sestre. I znate koji je izgovor, recimo, rukovodećih ljudi tom? Da ne mogu ništa više da urade po pitanju da imaju samo dve sestre. Da ih je neki zakon i neki aneks zakona negde vezu ruke da ne može da se zaposli medicinska sestra. Znate, ne bi bio 5 minuta rukovodio se neke ustanove gde ne bi bilo adekvatan broj pacijenata shodno broju bolesnika. To je osnovni postulat. Znate, da ne ugrožite nečije zdravlje. Plašim se da ponekad iz svoje nekih lagodnih fotelja zaboravljamo kako je onima kojima je teško. A što je najgore, ponekad možemo da učinimo vrlo malo i da njima bude bolje. To da im budu čisti hodnici, da postoje klime, da postoje cveće, da možete da vidite svog najbližeg u svaku doba dana, to nisu stvari
za koje treba neka velika pamet i neko veliko mudrovanje. To su stvari koje se rešavaju bukvalno za 10 dana, u svakoj klinici, u svakoj bolnici. Ali samo treba da postoji ljubav. Znate, ponekad, i ja time završavam, ponekad su doktori, ja to stalno govorim, doktori nije profesije, nije zanimanje, to je stil života. Znate, pre rata su ponekad, i zato se tvrde da su ljudi koji su bili pre svega dobri ljudi, bogati ljudi, ali ne bogati materijalno, bogati duhom, koji su imali ljubavi i prema svojim najbližima, ali i onim drugim. Ne može sve majka da rodi. Da saosećate sa pacijentom koji vam je dovežen, da je to u jednu trenutku može bude vaša majka i nečija majka, nečija sestra. Da vi tako reagujete. Znate, često to spominjem. Ponekad pacijenti ili njihovi pratioci neće biti ljuti da li ste pravilno, neće možda ni znati da li ste pravilno odreagovali po pitanju medicinskog protokola. Ali će biti uvek ljuti ako su osetili kod vas neku bezosećajnost, neku aroganciju, neku visinu, na kraju nedostatak te neke osnovne ljubavi prema pacijentu kome je teško. Kome nekad je dovoljno samo lepa reč, a ne nešto što je mnogo više od toga. I ajte da budemo vrlo prema sebi iskreni. Da li smo sve uradili, ovo o čemu mi pričamo, da li smo dovoljno iskreno uradili sve da tim našim najbližima, tim bolesnim kojima treba pomoć, da li smo sve učinili da njima olakšamo tu bol? Doktore, ostavili ste me bez reči i to je dobro. I sve preko ovoga što ste vi rekli, sam bi možda mogao da na neki način malo devalviram tu priču. Ono što ste rekli vi, ovo što je rekla naša gledateljka, stoji 100%. Dakle, ovo što ste sada rekli, to trebalo bi da se pretoči u neki tekst, u neko štivo kao bukvar, kako i šta su prioriteti i šta je najneophodnije da bismo se nekako vratili jednom dostojanstvu koje svi zaslužuju. A vas molim, dragi gledalci, pre svega, nismo emitovali prilog Automoto Saveza Srbije. Biće mi oprošteno, sutra nam dolazi gospodin Beđa Đurđev, sekretar Automoto Saveza Srbije sa gospodinom Darkom Glavašem. Biće prilike, odužit ćemo mu se. Sad vremena ćemo pričati o svemu tome. Dva puta ćemo pustiti sutra prilog. I današnji i sutrašnji. I neka nam to bude oprošteno. Ali nikako nisam hteo da remetim ovu priču. A vas, evo, obojica sada molimo. Volite, čuvajte tu ljubav. Čuvajte tu ljubav, pre svega međusobno. Budite odgovorni. Pre svega zbog vas samih, a onda i onih koji zavise od te vaše ljubavi. Zbog vaše dece. Ja toliko, doktor. Hvala vam što ste došli. Malo ste ganuli, moram vam reći. Da sam sada žensko, ja bih plakao, a pošto sam muško, ja ću to da progutam ovako, kao neku veliku knedlu. Hvala što. I do vesti.